Evo ovako, prvo ćemo da se upoznamo. Ok? Kad kažem 3, 4 i sad, ali slušajte me pažljivo, morate da pratite. Kad kažem 3, 4 i sad, svako će da kaže jasno i glasno svoje ime. I to samo jednom, a ja ću sva vaša imena da upamtim odjednom. Mogu i deca, mogu i odrasli, neke slobodne dane ne mogu da kažem broj telefona i to ću da upamtim, ok? Znači idemo, nemojte pre, tek na 3-4 sad, jel ok? Dobra, 3, 2, 1, 0! Znao sam da me niste pratili. Rekao sam kad kažem 3, 4 sad, a upravo sam izgovorio 3, 2, 1, 0. Znači kad kažem 3, 4 sad, je li to okej? Dobro, jer moju predstavu morate da pratite. 3, 2, 1, 0. Dobro, dalite se, ne. Idemo, 3, 4, na pozor. Šalim se, 3, 4 sad. Za prvi trik. Odlično, onda izvedite prvi trik. Šta kažete, ja da izvedem prvi trik? Pa izvinite, molim vas, ja nisam spreman. Znate zašto nisam spreman? Zato što je leva odlična. Pričamo o mojim cipelama. Leva je odlična, a desna me žulja kao da je mali broj. Ja se izvinjam, moram da si izvijem, ne vredi. Jao! Šta je ovo? Ne, ima nešto! Gledajte, ima nešto! Samo malo! Jao! Šta je ovo? Molite, dodaj mi! Dodaj mi prso! Šta je to? Pa ko je stavio čep od Coca-Cola u moju cipelu? Da vidim ja. Ja stavio. To bi ostavio sam sebi. Dobro, nema veze. Evo ako. Šta mislite koji je štap pravi? Manji. Dobro. Evo, Kara, izvolim. Samo malo. Izvolim. Kara, uzmi ovako čovječe. Ovako uzmi čarodni štap. Bravo. Evo. Šta raš? Ej! Au! Au! Joj! Jao, pa nije se desilo ništa. Znate zašto se nije desilo ništa? Znate zašto? Sad ću ja da vam kažem. Zato što nismo rekli čarovne reči. Ajmo! Šala mala zana! Šala mala zana! Idemo, jedan, dva, tri i pet!